Poštovani posetioci Aviv parka, poštovani gledalaci televizije Santos i emisije Vikendica, dobrodošli u Aviv park. Kao što možete i da pretpostavite, čim smo mi ovde, tu jeste razlog zbog koga smo, tu jeste neki povod, a povod jeste 9. novembar i mini golf, odnosno takmičenje u mini golfu, kako za klinice, tako i za tinejdžere, a bit će tu još dosta propratnih sportskih aktivnosti, nećemo da otkrivamo puno, 9. novembar, kao što rekoh, dođete da se uverite, da vidite kako to izgleda, da se okušate u mini golfu, a mi sad idemo lagano da proverimo šta to naši sugrađani ovde u Aviv parku rade, kako se provode i šta je to možda što oni upravo očekuju tog 9. novembra. Ajmo. Koliko vam se dopada sve ovo što vidite ovde u Aviv parku? Pa mislim da je onako dobro za građane, mislim da se parkirate, imate slobodu i posle 8 sati da pazarite ako nešto treba, mislim, tržni centri koji svugde u svetu, mislim da je to dobro. Kada dođete ovde, s kim dolazite najčešće i šta to kupujete? Prijateljicama, pa što mi zatreba u kući, što nešto treba, najmanje hranu, više ovako nešto od ovih potrepština uradi sam, nešto od kozmetike i tako, mislim stvarno da je dobro. A da li se pripremate za zimske dane ili još uvek uživate ovim, da kažemo, letnjim? Ništa ne mislim na zimu. Kad bi ovo trajalo još 3 meseca, bilo bi divno. Ovo je fenomenalno. Ja na kafu, a pogledam šta ima u bazu i Sport Fusionu. Kaži mi, da li znaš šta te očekuje ovde 9. novembra? Ne. Takmičenje u mini golfu za klince i za tinejdžere. A ja nisam tinejdžer, ali mogla bi doći. Ali izgledaš kao tinejdžer. Jo, hvala, to je najveći kompliment. Kaži mi, da li se pripremaš za zimu ili još uvek uživaš u ovim letnjim danima? Uživam u letnjim danima. Kaži mi, kada dođeš u Aviv park, šta najčešće kupuješ i sa kim dolaziš? Najviše deci, njima kupujem najviše. Da li ovde uživaš još uvek ovim lepim letnjim danima ili se lagano pripremaš za zimu? Da, uživamo i dalje i pripremamo se, evo, kao što vidiš, zimu. Koliko često dolaziš ovde, da li si posetila ove novootvorene objekte? Pa jednom nedeljno dolazim tako. Si bilo posetičarni sa tačka? Da, jesam. Jako je lepo i sviđa mi se i hrana i baš smo bili. I kaži mi, da li znaš šta te očekuje 9. novembra ovde? Takmičenju mini golfu za klince i za tinejdžere. Da, da. Ako se pronađeš u nekoj kategoriji, dođi slobodno. Vaš, hoće. Hvala. Sa kim najčešće dolazite i šta kupujete? Sama dođem, dođem sama i šta je na akciji uzmem. Kažite mi, rekli ste baka, jel imate unučad? Kako ne? E, da li znate šta se dešava 9. novembra ovde? Ne. Takmičenju mini golfu za klince i za tinejdžere. Da li se pronalazite u nekoj kategoriji? Ne. Ne, moja unučica ima samo 2 godine. Znači male, ali dobro, nema veze, to nije razlog da ne dođete. I kažete mi, da li uživate još uvek ovim toplim letnjim danima ili se pripremate za zimu? Pa toliko je divno da zaista svaki moment koristim, pa izmislim da mi nekad nešto treba da bih prošetao. A ćeš te dođe ovako pa pogledaj neke majice i tako duksove, tako kako kad, kako dođem. Da li još uvek uživaš ovim toplim letnjim danima ili se pripremaš za zimu? Lepo vreme, još uvek lepo vreme i tako dobro je. Da li znaš šta te očekuje ovde 9. novembra? Ne znam. Takmičenje u mini golfu za klince i za tinejdžere, da li ćeš ti doći možda? Gde? Ovde, 9. novembra. Ne znam, možda. Biće takmičenje u mini golfu, to je taman za vas. Dobro. A da li ti se dopada ovde u Aviv parku? Dopada mi se. Da li si bila u poslastičarnici? Jesam. I šta ti se tamo najviše svidalo? Pa, torta. A tebi? Torta. Jela si tortu, jel? Ja. Jel ti slatko, lepo? Da. Jel ti se dopada ovde? Da. A šta posebno? Pa, samo kad se igram na tobogan i tamo sve. A da li ćeš doći ovde 9. novembra ili da pitamo mamu, 9. novembra je takmičenje u mini golfu, da li ćeš ti doći? Pa, da. I s kim dolaziš najčešće ovde? Sa mamom. Da li znaš šta te ovde očekuje 9. novembra? Ne. Takmičenje u mini golfu, jesi nekad gledao kako se to igra? Da. Jel ti se to dopada? Malo. A da li ćeš ti onda doći 9. novembra ovde? Da. I da li bi pozvao svoje vršnjake onda da dođu i oni ovde? Da. E, a kaži mi osim toga tvoga da, svaki put kažeš da, šta ti najčešće radiš kad dođeš ovde? Pa, najviše jedem sladoled. Dobro, i kaži mi s kim najčešće dolaziš? Pa, sa mamom, tatom i bratom. Dobro, pozdrav za njih sve pa se vidimo 9. novembra. Može. Hvala ti, čao. Eto, imali ste priliku da čujete koliko naši sugrađani uživaju u Aviv parku, šta im se to najviše dopada, sa kim ovde dolaze i šta očekuje tog 9. novembra, tačnije od takmičenja u mini golfu za klince i za tinejdžere.
Mi vas lagano sad napuštamo, idemo dalje da radimo svoj posao, a vi naravno ostanite dalje lepi, vedri, nasmejani. Ono što je najvažnije da vam kažem jeste da će uskoro biti shopping day, odnosno celodnevni shopping, tako da skupljajte parice, bit će za svakoga ponešto, a za nekoga sve.